I pozdrav svima, dobrodošli u novi video na ovom kanalu. Dakle, danas ću vam ispričat. Znači, ovo će biti kratak video prije što počnemo. Uglavnom, neću ga ni sjeći, najvjerojatnije ni ništa. Želim vam reći da videi će izlaziti 3 puta, maksimalno 4 puta tjedno, pošto sad onak imam maturu i sve. Ne stigne, imam previše obaveza što se toga tiče, tako da neću toliko stići snimat videe. Biće više vlogova, znači doslovno ne stignem više ni igrati igrice pošteno, tako da Fortnite-a ne znam koliko će biti, potrudit ću se tu i tamo izbaciti nešto u vezi Fortnite-a. Sutra ću vam izbaciti prvi, onak ajmo reći kao neki video, ako da nije ova glupost, jel? I da, vam ne želim vas puno smarati i žao mi što mi nije bilo nekih tjedan dana opet. Tako da, bit će uskoro još jedan vlog sa tetoviranja. Možda čak i više vlogova sa tetoviranja, pošto imam par stvari već koje nam pameti što idem tetovirati i što sam već dogovorio. Što moram držati mikrofon zato što mi je puko mic stand, tako da ono, very nice. Da, u slučaju ako neko želi može postati member, pošto to nisam rekao još nijedno, možete postati member, kliknete prvi link u opisu. Ako želite postati member i da, ne želim dužiti ovaj video, znači videi 3 puta tjedno, maksimalno 4. Streamove ako upalim bit će više nešto chill pričanje, omegle ili tako nešto. Tako da, nadam se da ste pogledali cijeli video do kraja. Mi se vidimo u idućem, a do tada veliki pozdrav ekipa.